tražimo to da im pružite podršku i da od 24. pa nadalje ostvarimo zajedno tu strategiju prirodnog razvoja, da ovu opštinu pokušamo da pomerimo s ove mrtve tačke, da je pokrenemo napred, da postane jedno veliko gradilište, da pokušamo da zaposlimo jedan veći broj ljudi, ali realno, zaista ono što je moguće, ne da pričamo o bajke, o hiljadama radnih mjesta i slično. Da pokušamo sve one specifične potrebe koje ova opština ima i njene specifične kvalitete, znači da unapredimo, podignemo na neki drugi nivo, da je promijenimo, dignemo sa mrtve tačke. Šta je ova prethodna vlast u 2 mandata uradila? Ništa. Vlast su doživljavali kao moć, a ne kao obavezu. Mi vlast doživljavamo kao obavezu, da, jednu veliku obavezu. Zato što će trajati naredne 4 godine. Zašto naredne 4 godine u tom partnerskom odnosu svaki dan treba da se pogledamo u oči. Svaki dan treba da vidimo da li smo nešto radili, da li smo otišli napred, da li smo bilo koju od tih ideja ostvarili. To je osnovni, ključni razlog zašto smatram da je Demokratska stranka Srbija, vaš opštinski odbor i svi ovde, vi koji nam pružate podršku, smo drugačiji od ostalih u ovoj opštini. Pričamo, ne kažem da su ti drugi, ne znam koliko lošiji, ali u svakom slučaju nikako ne izbliza ne postupaju na ovaj kvalitativno drugačiji način na koji mi pristupamo i vama i ovoj opštini i tim izborima koji dolaze. Iz tog razloga vas pozivam i s tim ću lagano završiti moj govor večeras. 24. vas pozivam da sklopimo taj dogovor, da pružite podršku izbornoj listi Demokratske stranke Srbije vašim sugrađanima, tim kvalitetnim, dostojanstvenim, hrabrim, iznad svega ljudima, poštenim, iskrenim i čestitim, i da tom podrškom koju date 24. nastavimo i 25. i 26. i 27. i narednih par godina koliko će trajati ova lokalna vlast i da zajedno ovu opštinu pomerimo sa mrtve tačke i povedemo napred. Pružite podršku. Pružite podršku Demokratskoj stranci Srbije. Iz razloga možete da dobijete, znači, sve ono što i sami sebe želite. Demokratska stranka Srbije vam nikad neće okrenuti leđa. Demokratska stranka Srbije nikad neće slagati bilo šta. Demokratska stranka Srbije nas nikad neće napustiti. Mi smo to najbolje pokazali i na drugim primerima u ovoj zemlji. Za razliku od naših političkih oponenata koji samo okreću glavu, zabiju glavu u pesku. Ne žele da obrane jedan pedalj ove zemlje koji se nalaže na njenom drugom kraju i su spremni to da urade. Kako će onda braniti ovaj deo zemlje? Kako će učiniti bilo šta za vašu opštinu? Neće. Iz tog razloga jedine mogućnost da vaša opština krene dalje jeste jedina stranka koja vas ništa ne laže, koja može da vas pogleda u oči, jedina koja nudi taj partnerski odnos, koja nudi na dan izbora novi početak, koja od vas traži poverenje, a zauzvrat nudi poštenje, korektan, čist odnos. Treba da ujedinimo naše energije, da ujedinimo naše ideje, da ujedinimo našu snagu i od 24. znači pa nadalje da krenemo zajedno i da ovu opštinu postavimo na noge tamo gde odavno nije bilo, znači da je povedemo napred. Hvala vam. Izuzetna je čast predstaviti našeg sledećeg gosta. Bio je sa nama sve vreme u kampanji, dakle kad je bilo najteže, što bi rekao naš narod, kad je gusto. Dakle, sportski viteški. Legenda našeg boksa, gospodin Tadija Kačar. Poštovani prijatelji, dobro večer svima. Imam tremu zbog toga što ste vi u velikom broju došli ovde i zbog toga što ja kao sportista treba da vam se obratim sa nekom dobrom poukom. Kad su me moji prijatelji Bane, Borko, Zoran, Željko, Nenad pitali da se uključiš u kampanju, da pomognemo malo u opštini Odžaci, gde su raspisani vanredni opštinski izbori, u kampanji kao sportista da dođeš tamo, da daš podršku. Ja sam to prihvatio sa zadovoljstvom, ali sam slučajno, što nije meni svojstveno, pitao neke moje prijatelje iz Odžaka, ko su ti ljudi iz Odžaka, ko je doktor Košutić, direktor doma zdravlja, i ko su ti koji su na listi.
I onda oni koji nisu članovi DSS-a rekli su to su časti i pošteni ljudi. To je meni bio dodatni motiv da na svaki njihov poziv reagujem, što da ne, doći ću ako to nešto znači i ako to nešto može da pomogne. Ja kao sportista obišao sam ceo svet, možda nekoliko puta i video kako ljudi žive i pitao sam se zašto moj narod u zemlji u kojoj sam ja rođen ne živi tako. Zašto su moji roditelji morali da idu u inostranstvo 15 godina da rade da bi nas trojicu iškolovali i da bi napravili kuću. Upravo zbog toga što smo živeli u lošem sistemu koji nije sistem davao mogućnosti onima vrednima i sposobnima da rade i da zarade. I onda sam se uključio u Demokratsku stranku Srbije iz nekoliko razloga koje je gospodin Kovačević pomenuo. Zbog toga što Demokratsku stranku Srbije vodi čovek koji u svojoj karijeri nema ni jednu mrlju, što je meni izuzetno imponovalo, doktor Kovačević. Program Demokratske stranke Srbije sam pročitao i dopada mi se zbog toga što je to dovoljno nacionalan, a dovoljno demokratski program. Mi smo svi došli u Vojvodinu, neko pre 200 godina, neko pre 100, neko pre 50, neko pre 10. Mi iz Demokratske stranke Srbije ne pravimo nikakvu razliku između tih generacija, nego samo ljude delimo na one koji su sposobni i koji nisu sposobni. Na one koji su vredni i na one koji nisu vredni. Ja sam došao u Vojvodinu pre 39 godina i volim Veternik, volim Novi Sad, volim Vojvodinu, ali moja država je Srbija i to nema alternative. Primetio sam još jednu stvar, da vi treba da budete sigurni u sebe, kao što sam ja bio siguran u sebe kad sam se takmičio, malo EPP-a, da vam kažem da sam jedan od retkih boksera koji je pobedio 9 Kubanaca od 10 s kojima sam se. Pobedio sam zato što sam bio siguran u sebe, što sam se pre toga temeljno i dobro pripremao. Nadam se da će ova dobra priprema i ova dobra kampanja koju smo obavili u vašoj opštini dati isto tako rezultate i da ćemo od 24. početi neki novi period gde će Demokratska stranka Srbije preuzeti odgovornost i da krene u opštini Odžaci bolje našim generacijama koje dolaze. Hvala vam. Reče gospodin Gača da verujemo u sebe. I naš sledeći govornik sigurno veruje u sebe, ali ne samo u sebe, veruje u Demokratsku stranku Srbije, veruje u svoj narod i veruje u Srbiju. Borko Ilić, potpredsednik Demokratske stranke Srbije. Dragi prijatelji, meni je izuzetno drago što se ponovo nalazimo ovde u Odžacima. Neću dugo pričati i počet ću malo drugčije od prethodnih govornika. Pa imam mali problem ovako u glavi moralni sa ovim da svima smane. Ja ne bih baš da svima smane. Ja bih da smane ovde u Odžacima ovim mladim ljudima koji bi ovde da grade svoj život, svoju budućnost, svoju perspektivu, da smane da su da ostavili bez posla, da smane